Naša ekipa obišla je rano jutro s ulicu Kralja Stefana Prvovenčanog. Prizor uobičajen za ovu ulicu i skoro da je postao svakodnevice Vranja. Pre samo par meseci imali smo isti problem koji je privremeno rešen. Podsećanje radi, temeljna rekonstrukcija urađena je 2004. godine, a problem je i dalje prisutan. Ima li trajnog rešenja na vidiku? Rešenje ovog problema je ono što je već, da kažem, dogovoreno na gradskom nivou, znači kompletna zamena fekalne kanalizacije od autobuske stanice do pošte. Znači, onog trenutka kad to bude zamenjeno, znači celokupna deonica, onda više ovakvih incidenata neće postojati, jer se radi o novim materijalima, o novim cevima, koje će biti sposobne, da kažem, da izdrže takvo nepravilno korišćenje fekalne kanalizacije i samim tim i te intervencije koje budu vršene na toj fekalnoj kanalizaciji. Trajnog rješenja ima. Nakon usvajanja budžeta i komunalnog programa za 2014. godinu, ovaj problem će biti rešen, kaže Mitrović. Ja se nadam već početkom marta krenuće se u jednu totalnu rekonstrukciju ove glavne ulice, ne samo ove fekalne kanalizacije u koje imamo stalno intervencije, kao što i sami vidite, nego i samo sama intervencija na vodovodnom mreži, tim priključcima koje se nalaze na vodovodnom mreži i normalno priključcima na koje se nalaze na kanalizacijom mreži. Tako da bi rešili problem u narednih, da kažem, 50 godina. Da li su samo dotrajale cevi razlog za izlivanje fekalne kanalizacije? Dolazimo do saznanja da i građani nepravilnim korišćenjem, nepažnjom i nemarnošću doprinose u velikoj meri. Ekipe javnog preduzeća Vodovod su danonoćno na terenu i rade na sanaciji izlivanja kanalizacije, kako bi ulica ponovo bila otvorena za saobraćaj, dodaje Mitrović.